Slušaj, strina! Možeš ti ovo guslara da pošalješ malo u brdo da čuva koze? Mnogo je bre dosada. Šta? Ništa, ništa, strina, laka ti noć. Dobro jutro! E, polako, druže, čekaj da se objasnim. Stani. Objasnit ćemo se mi ako treba, druže, kapetane, preko saveznih organa. Mnogo slave tvoji mi gosala, ti više noje navila. Jesi bila? Jesam. Dola s torcima sebe smoljte, ludio. Znaš da ne pijem. Puhni. Usta se klase, ja to sirotinju naše, umanovan ta palića, koliko je lakva to latića, ne neđe će vjerile, koliko ih ni za samu vode. Ženo, Bog te jebo, kako si stavila tu kazetu? A? Pa kažem ja, nijesi ti ni za što drugo nego za motiku. Smanji malo, šmonji malo. Da je lisica nije. Morda, morda bi čagar. Samo čagalj ovo može napraviti. Čije je đavo ga odnio? Dvi štete u jednom danu. Prvo kasetofon, onda kokoš. Evo, otkad je onaj fakin iz Beograda došao. I Bog s tobom, ostavi sirotinju. Tuko jedna. Evo, kupaju je. A navađaš ga, navađaš ga, da bude isti koji ti. Tuko jedna. Tuko jedna. Eto, vidiš šta se trebi.